Pomoćnica doktorka se oglasila povodom stanja Filipa Cara. Potvrdila da je istina ono što se nagađalo u emisiji Magazinin. Voditeljka Sanja Marinković je ugostila Zoru Dobričanin Nikodinović, pevačicu Katarinu Živković, doktorku Nadu Macuru, reality zvezdu Maju Marinković i košarkašicu Milicu Dabović kao na terenu, kada taktiziraš, uvek ćeš izgubiti. A kada ideš srcem i boriš se do posljednje sekunde, ti moraš da pobediš, rekla je Milica Dabović, a potom na pitanje Sanje Marinković o emotivnom statusu priznala da je i dalje sama. Pokrenula se tema o intrigantnom zadrugaru Filipu Caru, koji je izazvao sukob mišljenja gošća u studiju. On je realno veoma inteligentan muškarac, zabavan i svi ga gledaju. Dalila i Filip bi sami privukli pažnju miliona, duhovit je i treba slušati svako njegovo izlaganje, to je da se čovek prevrne. Čovek koji nema neko veliko obrazovanje, ali iz njega izbija nešto što je krećući se u tim društvima stekao, zaključila je Nada Macura. Moram da kažem za Filipa Cara da je namazana budala, a ne pametan čovek. Meni je žao što se ta osoba uopšte gleda na televiziji, dodala je Milica Dabović. Nisam rekla da je pametan, već da je zabavan. Da je Dalila ovde drugačije biste pričali, rekla je Nada Macura. Svakako da će veliku gledanost da ima Bruka Sveta. Nikada nismo imali slučaj da žena prevari muža na par metara sa švalerom, dodala je Maja Marinković. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.